I dobrodošli u današnji video. Ovo je zanimljivo. Sad ćemo vidjeti šta će biti sa mačom i velikom kucom. Ajde, dođi. Ajde, ovamo, dođi. Ajde. Mogu da ga donesem ovde? Ono samo se ne ide. Joj. On ga voli. Hoće ga kod sebe. Ja, šta rade? Krle, čekaj, nemoj tu, ovamo, da ga odnosi ga ovamo. Ovo će ga povredi. Neće, ono će ga dobiti. Krle, nemoj. Šta radi? Trebaju mu buve. Krle. Daj, to ti prijateljica. Daj. Maš. Joj. Kako je to slatko. Nemoj da je vučeš. Ona želi slobodu. Ajde. Želi ga tamo na terenu. Krle, dođi. Ajde. Dobro, šta mu radiš? Krle. Ne je tako za prijateljem. Ostavi ga tu, ajde. Ne diraj, ajde. Šta mu radiš? Vidim da mu treba buve. Nemoj, krle, snimam ih. Pa se pa dava tu, A evo vam ga iznesi ga bija maša vam ovdje. Kako se igraju? Iznesi ga vam bre. Krle. Čekaj, krle, ne grizi. Pa krle. ono je i ono tišalo ruško. Pa bre, on došli u stanju posle. A bre, kada sam si luda. Krle. Joj, kako se igra. Čekaj, napiši mi u komentari da li se one igraju uopšte. Joj će ga povrediš. Bre, krle. Krle. Na 516. Ja. Kada će iskopaš oko. Krle. A? Ne. Mislim da je to. Mislim da će da pustim ovu macu da živi. Ovako. Ajde, beži macu, ajde. Beži. Ne. Ajde, beži. Pa beži da se spasiš. Dobro, ovo bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Ćao. Obreći se Čarupaš.